Hvala ti, Petre, što si me pozvao. Ja sam se malo nećkala kad Jana pitala da li ja želim da učestvujem, ali mislim da smo moju priču toliko puta ispričali i da nema, Bog zna šta, novo da kažem, ali već kad ste tako odlučili, hvala vam još jednom. Ja sam član Rotaract kluba Beograd, najstarijeg kluba u distriktu 2483, koji je osnovan 1994. godine. Iako smo čarter povelju dobili nešto malo kasnije, tako da znate sve one sledeće čarter povelje stigle su još kasnije, pa citirat ću našeg guvernera, mi pomalo, od pre dve godine, mi to pomalo svi preuveličavamo koliko su u stvari naši klubovi stari. Ja sam bila past predsednik Rotaract kluba Beograd, past DRR i još mnogo, mnogo različitih titula. Moji početci nisu bili tako obećavajući, iako sada delujem kao Rotaract aždaja. Ja sam prvi put došla na sastanak Rotary kluba, sećam se, bila je 2008. godine, jedan Ladies Night u Hyattu, jer je moj teča jedan od osnivača Rotary kluba Beograd kada se 1993. godine reosnovao, pošto znate da je za vreme Drugog svetskog rata rad Rotarija bio zabranjen. Ja sam to vrlo ovako nevoljno prihvatila i moram da kažem da nije bilo Marka Kalajanovića, našeg člana, čiji je brat danas sa nama u klubu, koji je zaista insistirao i zvao me pa preko, ja mislim, pet puta da dođem i da se pojavim, to se nikada ne bi desilo. Moja neka prva akcija koju sam samostalno sprovela i na koju sam jako ponosna je maskenbal, koji je počeo 2010. godine. A zašto sam ponosna? Ja kad sam došla u klub, to je bio ovako jedan više muški klub, ja sam bila najmlađa i meni su ti momci koji su zaista bili ovako, koji su i dalje veličine, rekli, ma neće to nikada da uspe, znaš, ti si to videla u Americi, ali nema šanse da ljudi kod nas budu hteli da se maskiraju, ma nema od toga ništa, nemoj da se sramotimo, nećemo. Ali smo mi ozbiljno krenuli u organizaciju i za taj prvi maskenbal imali smo preko 200 učesnika. I najrazličitije kostime, to je bilo toliko dobro da su ljudi čak iz Novog Sada došli, sad mnogo mi je žao, nisam tu sliku našla, oni su se svi maskirali kao mornari u kostime koje su sami napravili. Zašto sam ja ponosna na ovaj maskenbal? Zato što on nije samo još jedna žurka, već je ulaznica po američkom modelu slatkiš, koji mi nosimo posle deci iz doma bez roditeljskog staranja. Mi smo ove godine proslavili 7. maskenbal, i nadam se da će ta tradicija još dugo, dugo godina da se nastavi. Nekako iz toga što deci nosimo slatkiše, pomislila sam da mi u stvari se trudimo na neki način da kupimo tu njihovu ljubav, a njima treba mnogo više pažnje i neke edukacije i rodio se projekat Ne budi kvaran, odnosno mi smo iz kluba počeli da idemo u taj dom i naši stomatolozi da im drže predavanja kako se peru zube. Dobili smo jedno mnogo lepa, ovako veliko zubalo iz fakulteta i veliku četkicu kojom ti klinci koji su do nekih 6 godina i među kojima, nažalost, ima i dece ometene u razvoju, su vežbali. Onda smo poželeli da taj projekat podignemo na jedan viši nivo i prijavili se za kampanju Divac fondacije za sredstva i ovo je deo te kampanje. Možete videti zaista porazne podatke koliko ljudi u Srbiji ima sve zubi i mislim da je ovo sjajna stvar da nastavimo da se bavimo ovim projektom. Verujte mi da je ovo bilo najteže da odlučim od svih tih projekata u kojima sam radila i koje sam učestvovala da odaberem samo tri, jer bih ja ovako mogla da pričam do preksutra. Onda budite slobodni, pošto vidim da mi samo klimate, da ne zaspite, da mi bilo šta pitate, što vam se učini da je okej. Ovo je Brana, ona je sekretar Nurdora i ovo je jedna velika i lepa plodonosna saradnja koju smo isto počeli tako oko neke 2010. sa nekim manjim akcijama, a na koju sam mnogo ponosna. Ovo je konkretno trenutak u kome mi kao Rotaract klub Beograd pre neke dve godine dobijamo zahvalnicu na otvaranju treće roditeljske kuće u Beogradu. Sad, sigurna sam da su i vaši klubovi dobili mnogo zahvalnica, ali ovo je za mene bio jedan poseban trenutak, jer pre nas zahvalnice su dobili ljudi koji su u tu kuću uložili jako velika novčana sredstva,
Znači, išli su neka velika suma, pa još jedna velika suma I onda smo mi bili kao treći I oni su rekli, eto, iako nam nisu toliko novčano pomogli, oni su zaista uvek tu uz nas I mnogo nam znače I mi želimo te mlade ljudi da osokolimo još mnogo godina da sarađujemo. Onda se nekako nametlo da, ili je došao moj red, da I ja postanem predsednik Rotaract kluba Beograd I to je zaista funkcija na koju sam mnogo ponosna. Ja sam ovako u svom privatnom životu jako veliki štreber I bila sam potpuno sigurna, jer smo imali sjajne predsednike pre mene, da ja nisam dorasla tom zadatku I želela sam da se spremim. I to je neki predivni put na koji je mene Rotaract odveo, a to su najrazličitiji treninzi što u zemlji, što u inostranstvu koje sam pohađala I koje vam svima savjetujem. Više puta sam o tome pričala. Znači, radi se o mekim veštinama ili soft skill. Ima jako puno organizacija, recimo STM, koji rade takve projekte kao što su Soft Skills Akademija, koji su potpuno besplatni. Znači, oni kao jedna velika organizacija organizuju trening koji traje 7 dana, sa po 2 predavanja dnevno, ovako tipa radionica. I to je stvarno moja preporuka svima. Čime god se bavili, mislim da naši fakulteti nisu dovoljno savremeni I da idu u korak sa tendencijama. Posle nekih više različitih programa. Ja sam stigla čak do trenerske akademije koja je bila u Krakovu I sama postala sertifikovani trener I o tome smo mnogo puta pričali. Ajde da nešto radimo, zovite me, dajte da organizujemo. Mislim da smo stasali za jednu Rotaract akademiju gde bismo mi pričali na te teme. To mogu biti najrazličitije stvari, od motivacije, od liderstva, od timskog rada, od javnog govorništva. Znači, sve što vam padne na pamet, ja sam tu. Ovo je iz moje godine kao predsednik, kada smo slavili 20 godina od osnivanja Rotaract kluba Beograd. Ovo je sa proslave u hotelu Srbija. Mnogo smo ponosni, imali smo 196 učesnika. I onaj prvi slajd je bio u stvari poster, bilo je zamišljeno da imamo jednu galeriju gde će svi klubovi iz Srbije, pošto ovo nije bila proslava samo Rotaract kluba Beograd, nego 20 godina Rotaract pokreta u Srbiji. Mi smo to vrlo lepo I ambiciozno zamislili, stvarno su se klubovi odazvali I pripremili mnogo lepe postere, međutim, od ponedeljka do srede mi smo sa 80 učesnika došli do 196, tako da nije bilo baš puno mesta za postere, ali smo se divno proveli. Ovo je jedan veliki projekat Rotarija na svetskom nivou, koji je, nažalost, kod nas u distriktu zaživeo samo 2 puta. Zove se GSE ili Group Study Exchange. I ja vas sve pozivam, ako se ikada ponovo pokrene, da se prijavite. Radi se, znači, o mesec dana razmene, profesionalne razmene, gde konkurs je inače otvoren I za ljude u Rotaractu I van njega. Znači, radi se između 2 distrikta. I mladi profesionalci morate da imate 5 godina radnog iskustva, to je uslov, odlaze u drugu zemlju, tamo idu specifično u te oblasti u kojima se bave. Ja sam recimo bila baš u bolnici, baš na odeljenju kao što je moje. I zaista je projekat vredan I pažnje I prisustvovanja. Sad smo već stigli do druge titule na koje sam isto jako ponosna I potrudit ću se da više shvatila sam da stalno ponavljam, ja sam ponosna, ali ja zaista jesam preponosna što sam deo Rotaracta, a reći ću vam na kraju samo neki od razloga. Ovo je moja godina kao DRR koja je bila pre 2 godine. Ovo je PETS, odnosno President Elect Training Seminar, koji smo mi prvi put te godine organizovali kao Rotaract, odnosno Rotaractovac, distriktni tim za Rotaraktovce I ovo su budući predsednici I sekretari u Zrenjaninu. Pokrenuli smo Srbija trip te godine ponovo, znate da smo imali jednu pauzu od 2 godine I ja zaista verujem da je to jedan projekat vredan naše pažnje, puno košta, traži puno angažovanja, ali moje iskustva su predivna. Dvoje ljudi koji su bili na Srbija tripu su se vratili ove godine I bili 7 dana u Beogradu I ja zaista mogu da kažem da smo mi postali jako dobri prijatelji I nadam se da ćemo sve te teškoće uspeti da prevaziđemo ove godine I da nastavimo taj projekat.
Inače, ta godina, ja sam mislila da će ta godina kao distrikt Rotaract reprezentativa biti kruna moje Rotaract karijere. Puno sam putovala, bila sam na EUK-u, na REM-u, na Medicon konferenciji. Ja znam da uvek kada se pomenu putovanja, postavlja se pitanje pa kako ljudi iz Srbije to da plate, kako studenti, ali mislim da oni koji želi uvek nađe način i potrudite se, zaista je vredno. Znači, na takvu jednu konferenciju dođe preko 800 Rotaraktovaca iz celog sveta, različiti projekti se tu pokreću i na kraju svi znamo da se sve završava u kafani, tako da mislim da je to isto i na evropskom nivou. Balkanakt, bravo još jednom za sve klubove iz Niša, sjajan ste posao uradili prošle godine i mislim da, to treba da bude samo početak, da ste pokazali sebi koliko možete i da sad nikako ne treba da stanete. Moje lično mišljenje, i vi to svi znate, da je Niš spreman za jedan REM i ne znam šta čekate i zašto to još niste podneli kandidaturu, ali dobro. Možda već koliko sutra, odnosno, da, sutra je ponedeljak, bi to mogli da uradimo. Tako da razmislite. Balkanakt je jedan veliki projekat zamišljen kao multidistriktna organizacija klubova sa Balkana. Ja sam jako srećna što sam od početka bila u tome, znači ovo je bila druga edicija, na prvoj i za te dve edicije napravljene su veliki iskoraci. Na prvom konferenciji koja je bila u Bugarskoj bilo je 120 Bugara, jedan Rumun i petoro ljudi iz Rotaract kluba Beograd. A svi znate koliko je ljudi bilo prošle godine, različitih zemalja, distrikata i ostalo. I svakako da ste svi pozvani da nam pomognete, da taj projekat stane na noge i da zaživi, jer sam sigurna da imate mnogo lepih iskustava od prošle godine i da je to opet jedan projekat vredan našeg truda i ulaganja. Nema pitanja, meni se to mnogo sviđa. Kruna moje Rotaract karijere ipak nije bio moja godina kao DRR, iako sam puno naučila i puno putovala i puno različitih projekata pokrenula. Mislim da smo pokrenuli distrikt iz neke mrtve tačke, iako su moji prethodnici radili na tom i sve je krenulo uzlaznom putanjem i tako treba da bude. Ako sutra ne bude bolje, onda danas i nismo mnogo toga uradili. Juče smo pričali o modelu Ujedinjenih nacija i trećoj edicije koja je bila u Beogradu. Ovo je moj klub u tom trenutku i moram da kažem, jesu devojke bile deo tog najužeg core tima, ali bez celog kluba to nikada ne bi bilo moguće. Ja mislim da su cifre potpuno reprezentativne, 70 učesnika, 25 zemalja, 5 dana konferencije, neke važne teme koje smo diskutovali i zaista mnogobrojna prijateljstva. Ja sam već, ovo je bilo u avgustu, ja sam za tu novu godinu bila u Solunu kod Grkinje koju sam upoznala na Munu i sa kojom sam zaista isto opet postala jako dobra prijateljica, ali želim s vama da podelim jedan, to je za mene bio najemotivniji detalj ove konferencije, sve je bilo predivno. To je projekat koji sam u isto vreme najviše mrzela i na koji sam najponosnija i najsrećnija što sam bila u stvari izabrana nekako, na potpuno čudnom nivou, jer kad je nama Adrian, koji u stvari pokrenuo ovu ideju, pisao na mailu, mi smo prvi put rekli, ma kakvi, nema šanse, mi to ne možemo, mi to nećemo i nema šanse. Onda nekim čudnim tako putovima, kako to vama vas i ona namesti, ako ste spremni da kažete da na raznorazne pitanja, mada se slažem da to može da odvede i u dosta pogrešnih pravaca, ali oduprite se. Ja sam išla u neku školu onkologije u Kluž, koji je negde na granici sa Moldavijom i još dalje. I imala sam strašan problem da pronađem transport do tamo i meni je Adrian, pošto nećete verovati, svi njihovi sajtovi, ako su oni u EU, su i dalje na rumunskom. I meni je Adrian pomogao da pronađem taj prevoz i onda je rekao, e, ali kad već dolaziš, mi smo na pola sata od tog mesta, ali to je zaista Bogu iza treba. Vi ne možete da zamislite, znači putuje se 12 sati vozom do tamo. Gde je to u Rumuniji? I ja kad sam otišla, oni su bili toliko oduševljeni, mi smo ovako sedeli u nekom kafiću, oni su bili toliko oduševljeni, toliko puni utisaka, ali to je ovo i ovo, da se ja sećam kad sam se vratila, da smo mi na tom sledećem sastanku Rotaract kluba Beograd se dogovorili da ćemo mi to ipak da radimo.
I uglavnom sve pripreme su prošle, mi smo 6 meseci radili na tom projektu, sve ste čuli, izazove i poteškoće i sve. I ti ljudi su došli u Beograd. Vi znate da je Beograd bio znači jedno čvorište svih tih migranata koji su krenuli da prelaze preko balkanske rute. I jedna od naših tema je bila upravo, pošto smo se trudili da teme budu vrlo aktuelne, o migrantima. I sad, taj komitet je i radio i nije. I ja u dogovoru sa tim čerom, odnosno predsedavajućim, kažem, ja imam jednu ideju, sad vi recite ako nije dobra, ja bih te strane ljude koji, ne, strane ljude, te strance odvela do železničke stanice u Beogradu da oni lično vide kako to izgleda, kako izgledaju porodice sa malom decom koje spavaju na podu u neuslovima, bez kupatila, bez ičega. I mislim da je to bio prelomni trenutak te konferencije, da su ljudi tada shvatili koliko je to u stvari značajno, koliko je njihov glas važan, koliko to nije, eto, tek samo tako neki skup, mi smo sada došli pa ćemo uveče da se provodimo, a provod je bio sjajan, nego da je to zaista nešto važno. Ja ne mogu da vam objasnim lica tih ljudi, ja sam se čak u jednom trenutku bila uplašila da će to biti mnogo za njih, jer bilo je, bilo je troje ljudi iz Nemačke, Englez, oni su bili potpuno frapirani. Mislim da je naša situacija na Balkanu koji je prošao šta je prošao i 90-ih i sve mnogo drugačije, da mi mnogo bolje imamo sliku kakva je to muka. Ti ljudi su bili potpuno ostavljeni bez teksta. Ja mislim da oni do sutra ujutru nisu ništa progovorili ni između sebe i ostalo. Tako da mislim da je to bio prelomni trenutak i da smo zato napisali tako dobre rezolucije i neke nove predloge kako bi to sve trebalo da se reči. Ovo je jedan duhoviti slajd koji mi se mnogo sviđa. Čuli ste da smo imali ženski tim, tako da projektni menadžer i oni koji misli da 9 žena može sve da završi za mesec dana. Ovo je jedan od top 3 trenutka uopšte u mom životu. Znači, sedište Ujedinjenih nacija, uopšte ta čast, da budem jedan od panelista, da pričam o svemu tome. Ja verujem za sebe da sam dosta rečita, ali ne mogu i dalje, a prošlo je preko godinu dana, da vam objasnim taj osjećaj kada sam tog jutra ušla u tu salu, koja je ogromna, na East Riveru, u New Yorku i pomislila, ali ja sam jedan običan lekar, ok, član sam Rotarakta, već tada bila preko 7 godina i uradili smo veliku stvar, ali ja sam jedan mali, običan čovjek i ja sada nekim ljudima koji su mnogo stariji od mene, koji se bave diplomatijom, ambasadorima, rotarijancima, treba da pričam o nekom projektu koji smo mi tamo iz Srbije radili. Sve je prošlo jako dobro. Mi smo imali ženu Helen koja je nama inače jako pomogla da mi uopšte dospemo, pošto možete zamisliti koliko ima ljudi koji misle da imaju neke važne projekte i koji bi želeli da se obrate na danu Rotarije u Ujedinjenim nacijama. I nama je Helen rekla, znate, mlade ste, ne znamo kako će ovo da prođe, projekat jeste zanimljiv i inače to je bio panel o miru i rešavanju konflikta. Ajde da mi spremimo neka pitanja, pa ako bude neprijatna tišina u sali, pošto je svako imao po 20 minuta da ispriča, znači bilo je 4 učesnika, pored mene i generalni sekretar, odnosno ova devojka iz Grčke koja je bila zadužena, pored, imala je veliki udeo u organizaciji ove cele konferencije, ona je rekla, ajde da spremamo mi ipak neka pitanja, ako bude neprijatna tišina, da mi to pitamo, pa vi da se snađemo, da čisto premostimo, pošto smo imali sat i po vremena za ceo panel. Međutim, ljudi su toliko dobro i pozitivno odreagovali, da posle, ja mislim, blizu 2 sata morali su da dođu i da nas zamole da napustimo, jer je drugi panel jako kasnio zbog naših zadržavanja. Tako da, nebo zaista jeste granica ako u nešto verujete i ako se nečemu mnogo posvetite i mislim da su ovo sve primeri kako i u Srbiji i bez para i bez mnogo prethodnog. Znači, ja nikada nisam prečula za Munja, nikada nisam učestvovala na Munu, ja nisam pravnik po obrazovanju,
pa smo sve to uspeli da prebrodimo i da napravimo zaista sjajan projekat. To bi bilo nešto o čemu sam ja želela da kažem, da pričam, a možda bih završila sa mojom omiljenom rečenicom, a to je da smatram da je Rotaract jedna velika besplatna škola, ali da u toj školi možete da diplomirate sa odlikama samo ako se uključite, ako se prepustite, ako aktivno radite na tome. Ako samo budete dolazili i sedeli na sastancima, ništa od toga se neće desiti. Ali ako celim srcem budete verovali i radili predano i vredno, i kad vam se čini da ne ide, i kad vam drugi govore pa nemoj, pa nije, pa ni trenutak, ni vreme, ni ostalo, mislim da onda je zaista sve moguće. Hvala. Ajde, dajte bar jednu, da nisam bez veze ostala. Jedna. Vezano za onu stručnu razmenu koju si u Americi pokazala, to se dogovara bilateralno ili postoji poseban konkurs koji se raspisuje? Da, dogovara se bilateralno i za to je zadužen guverner distrikta. Znači, pre te godine bilo je u Švedskoj i onda je, nažalost, zbog velikih troškova prekinuto. Ali ja mislim da oni rade na tome i da će se to ponovo desiti, ili je zaista projekat vredan pažnja, ali to će sve biti poslato Petru kao sadašnjem DRR-u ili ostalom, pa ćete znati. Ali ako se prilika pojavi, iskoristite je.